Mogu samo da kažem da se radujem trenutku kada ću uskoro da vas sa broja 064 pozovem iz Štrpca, iz Klokota i sa mnogo drugih mesta gde do sada nisam mogao da pozovem bilo koga i gde desetine hiljada naših ljudi nisu mogli da koriste usluge mobilne telefonije, gde su bile u nekoj vrsti telekomunikacionog geta. Sada je ta blokada probijena.